surprise, motherfucker. Fuck you! Damn, son. Fuck your dad. I'm just here to fuck your mom. Nije sponsorisano. Ok, dobrodošli u najnoviji video. Ja sam Magični Video, a vi gledate još jedan jako zanimljiv kviz koji će otkriti koliko si ti mačo muškarac, znači kakav si ti majstor za žene, znači da li si onaj koji uđe i uđe ili si onaj koji uopšte ne uđe. Ja sam sasvim siguran u svoju muškost i u svoju mušku za to što zavodi, jednostavno, ja sam toliko siguran, toliko sam straight da bi mogao da jebem bez ikakvog problema gej muškarca i ne bih uopšte mislio da sam gej. Ok, ovo nije ispalo kako treba, moram neki novi intro da napravim. Ok, dobrodošli u najnoviji video i danas ćemo da igramo jedan jako zanimljiv kviz koji se tiče toga da pogodi koliko ste vi muškarac, znači koliko vama, ono, ne samo koliki vam je palemar, nego jednostavno koliko ste vi, koliko imate umetnosti u zamoćenju žena, jer to je umetnost, brate. Treba je podići, treba znati kako da je da krneš u pravo vreme, u pravo mesto. Mislim, ne pričam samo o sve, uglavnom nije bitno. Uglavnom, imamo ovdje na jednom jako lepom sajtu, a ukoliko budete želeli da igrate neke slične kvizove ili nešto ono, možete da igrate. Međutim, mi ćemo danas da vidimo koliko sam ja zapravo majstor i poznavalac tih seksualnih oblina i seksualnih žena i svih šupljina. Tako da, ajmo mi da krenemo sa kvizu. Kaže, devojka sa kojom si izašao prošle sedmice ne odgovara na tvoje SMS-ove i pozive. Ti ćeš. Ajmo sada da vidimo. Kaže, nastavit ću slati poruke na društvenim mrežama. Kaže, ništa, zaboravit ću je, ima dovoljno ribe u moru. Čekati još jedan dan pre nego što je blokiraš na WhatsAppu i na svim drugim društvenim mrežama. Ne, to je, brate, to je gokurac potez. Kaže, nastaviti je zvati i ostavljati poruke zašto me ne voliš. Brate, ovo ako ti neko za njih pošalje zašto me ne voliš, a upoznao te nakon mjesec dana ili nedelju dana, brate, blokiraj govnu odmah, to je neka psihopata, brate. Uglavnom, idemo na ništa, motherfucking shit, ako ne odgovara, zaboravit ćemo kurvu, ima dosta ribe u moru. Pa pita, koliko ti je bitna tvoja lična higijena na sastanku? Jako bitna, umro bih od sramote da neugodno miriše, znači da smrdim. A baš me briga, ja sam pravi muškarac, fini mirisi su za žene, ne, to je pederski. A ne, ona će dobiti ekstra miris, zove se Sex Panther by Odeon, znači ovaj peder, a i ovaj, znači idemo ovo, brate, znači jako, brate, ne možeš ti da smrdiš, dođeš tamo kod nje, kažeš da si mačko, ja bih volio da te krnem, brate, a smrtiš ko septička jama, ne možeš tako, brate, znači lepo moraš da mirišeš, da ono ima normalno ne sad parfemi i neki kurci pomadice, ono da se mažeš po licu ko da si cava, brate, nisi cava, jesi muško, brate, jel imaš pelegiju između nogo, jel imaš, brate, breskvicu, ono, jebi ga, brate, tako da ćemo sad mi da kliknemo, znači ispravno je da lepo mirišeš, znači da ne smrdiš, ali da lepo mirišeš, idemo to. Idemo dalje, kaže, na prvom si sastanku i konobar donosi račun, ti ćeš izvaditi telefon kako bi sabrao sve, zgrabiti račun i platiti, prekrstiti ruke i čekati dok ona ne plati. Ne, dragi moji muškarci, dragi moje devojke, devojka treba da plati svoj deo računa ako ona to želi. Ne treba insistirati, jer ako insistiraš ti kao muškarac da ona plati račun, ti ćeš ispasti seljak. Tako da, ukoliko ona ne insistira da plati račun i stane za sebe, ti jednostavno kažeš, mato moj, izmini, devojko, ja ću da platim račun, bilo je predivno večer i to je najmanje što mogu da uradim, ako nemaš hleba da jedeš. Idemo zgrabiti račun i platiti. Pa kaže, dobio si broj od dobre devojke, znači u prevodu dobra pička, kaže, koji si upoznao na prijateljevoj zabavi, ti ćeš čekati sedmicu i nazvati je, a onda se pretvarati da ne znaš čije je broj. Stano joj se javljati sa porukama, šta radi, šta ima, nedostaješ me, ovo, brate, isto psiho, znači, ako vam neko ovo pošalje, bio muško ili žensko, nakon nedelju dana nedostaješ mi ili te volim ili nešto, brate, to odmah blok i zabrana prilaska. Nazvati je kad se, tek kad smisliš način javljanja, nikad je neće nazvati, ne, brate, nazvat ću ono, smislim, brate, upad, ono, gdje si devojko, šta ima, kako si,
Tako da idemo na dalje. Idemo dalje. Kaže, zapazio si slatku devojku, ti ćeš. Počet ću pričati sa njenom manje atraktivnom drugaricom, otići do nje i zalediti se pred njom, otići naručiti piće i tek onda krenuti u razgovor. E, ovaj odgovor nosi dva trik pitanja, to jest ovo pitanje nosi dva trik odgovora. Zašto? Sad ću ja na tenane da vam objasnim, a vi muški vatajte beleške. Kaže ovako, znači, pričat ću sa njenom manje atraktivnom drugaricom. Zašto? Zato što je veoma poznato da ukoliko devojka neka je jako dobra pička i ima svoju neku malo atraktivniju, malo manje atraktivniju drugaricu od nje, ta devojka što je dobra pička uzima savjete od te ružne pičke, znači debele ili nosate ili šta već. I ako ona dobije, jednostavno ako te njena drugarica skotivi i njena drugarica kaže ej, izađu s ovim momkom, sladak je simpatičan, onda ćeš ti da dobiješ skor, mada fucking skor. Međutim, možda se desi i da te ta debela ne voli baš, pa možda ti zagorče život. Međutim, otići naručiti piće i onda krenuti u tom trenutku ka njoj da pričate nešto i nešto. E sad, to je dobro krenuti sa njom, pričati, znači opušteno ovo ono, ali zašto uzeti piće? Jer si pička, jer ne smiješ trezan da pričaš to je rip. Tako da, ja mislim da ću da kliknem na otići do nje i zadati, neću brate, ja ću da ipak pričam s ovom debelom. Uzet ću tu šansu da ću da pričam s tom debelom kako bi me ta debela zgotivila i možda me dovela do njena pička, mislim ne pičko debele brate, nego pičko dove atraktivne devojke. Tako da ćemo mi ipak da, a možda bih naručio piće i otišao sam, ali ajmo kod debele, ja ću probam sa debelom. Pa kaže sljedeće, kada devojka kaže ti si baš fin momak, to se najčešće završi. Svi mi znamo i svi smo mi bili u ovoj situaciji, u ovom trenutku. Kaže, možda bi bili jako dobri prijatelji, mislim da sam lesbejka, ti si me doveo do tog zaključka, hvala. Kaže, i želim da te nagradim sa jednim seksom. Ne, to se u većini slučajeva 0,00000001,1 ili 0 uopšte sve 0, brate, se dešava da te neka nagradi seksom, nešto si ti fin momak, divan, lep, mislim, lep kao osoba. Na. Uvek se završava to, mislim da bi bili najbolji prijatelji. I prihvatite to. Ali ako znate da igrate u friend zoni, ako znate da se izmigolite, ako ne znate, odmah joj recite, preseci i kaži, slušaj čero, ja hoću tebe da nataknem na džokana ili hoću lepo, brate, da budem sa tobom, neću da budem prijatelj. Ako hoćeš to, ako hoćeš, nećeš, ne moraš, ko te jebe, terajte dalje. Znači, morate odmah da date do znanja šta vi želite, jednako kao što ona da do znanja da ona želi da budete prijatelj. Koji kurat, brate, ti hoćeš da ščiljiš tamo bobana svako večer na nju, a vamo si kao prijatelj, brate, pa ne možeš tako. Iz toga se izvući nećeš, veru mi, ja sam probao, nemoguće. Idemo dalje. Kaže, možda bi bili jako dobri prijatelji, da, to su već. Kaže, ja nisam crna s mamikom. Aha, zabavljaš se sa devojkom već godinu dana i za godišnicu ti ćeš da joj kupiš knjigu recepata, to će ti biti prvo i posljednje što ćeš da joj kupiš. Seksi donji veš kako bi ti uživao. Ne mora znači da samo on uživa, možda i ona uživa. Idemo dalje. Kaže, nešto što je uvijek želela mjesecima ili ništa. Ako kupiš knjigu recepata, ima da najebeš. Kupiš je seksi donji veš kako bi ti uživao, ima ti da najebeš jer samo misliš na sebe. Nešto što je uvijek želela mjesecima, naravno to je skor i to treba da uradiš. Ništa, opet ćeš da najebeš. Tako da, ja mislim da nešto što je uvijek želela, brate, ne, bilo šta. Ok, kaže, tvoja nova devojka želi da upoznaš njene prijatelje, ti ćeš. Smijati se i reći tako si smešna dušo. Kaže, pokušati promijeniti temu. Nije ni to pametan odgovor. Smeškati se uprkos tome da ćeš dobiti napad strepnje. Moliti se i nadati se da misli na zabavu utro. Ne, nikad, slušajte me vam, nikad u životu nemojte da pitate devojku ozbiljno, da pitate devojku da li hoće seks utroje. Ako je to neka devojka, ona normalna, brato, vredna čuvanja,
nikad nemojte pitati seks utroje. Ja sam jednom pitao, umalo bez glave nisam ostao. Doduše, super je trojka, jebiga, imao sam trojku, ali jednostavno nekad devojka ne smatra da ti misliš na trojku sa dve ribe, već ona misli na trojku sa još jednim likom. Ne? I onda završiš tako što tebi taj lik slučajno nabije kućinu u bolju, ali uglavnom nije to meni desno, nego pričam neki čovjek. Uglavnom morate da obrazložite šta je. Međutim, šta ćemo sada kažemo, jedno smo smeškati se upravo, smo smeškati se, šta ćeš, ne možeš ništa drugo uraći. Kaže, koji tip muškarca žene žele? Sad bih rekao i okončao ovaj odgovor, i suzio ovaj odgovor, i jednostavno pomogao svim devojkama tako što bih rekao mene, ali ipak ćemo da obrazložimo sve odgovore ovdje ponuđene. Tako da, imamo Kazanovu, sve što im treba je da ih vole, gentleman, neko ko čini da se žena osjeća ženom, veza bez obaveze ili pravog muškarca, onoga koji preuzme stvari u svoje ruke i preuzme inicijativu. Preuzme inicijativu, a po tome se smatra i da voli devojku. Kaže, tvoja zamisao prave žene je da ima pičku pre svega, ja sam vrlo jednostavan momak. Ako imaš pičku, dupe i jednostavno si žensko, ličiš na nešto, brate, ti si idealna žena za mene. Nemojte da mislite, ljubite, uglavnom nije sve u seksu, tako da, ja kad kažem da nije sve u seksu, onda znajte da je tako, jebiga, ono, kućeš napaljenijeg monstruma od mene. Uglavnom, šta ja smatram idealnom ženom? Predivna devojka iz komšiluka koju možeš da vodiš kući kod mame, znači možeš da jebeš kad hoćeš jer je blizu. Kopija tvoje mame, ne brate, to nikad nemojte reći devojci. Striperka, porno zvezda, ne brate, neko tamo da mi buši moju devojku, ne pada mi na pamet. Party devojka, ne brate, to nije ni za kurac, ide samo od kare do kare. I nezavisna žena, ona želi da te voli. Nezavisna žena, brate, želim ženu sa mudima, brate. Ima muda, znači kad je prka neka, ima muda, ima da preuzme inicijativu, nema kukanja, nema ništa, brate. Nezavisna žena, ali ipak treba vašu podršku, i ona tebe voli, brate. I nezavisna žena, koji kura, samo kuka, brate, slomi nokat ili nešto, brate, ne može da se snađe na birovu, odmah kuka, brate, kako je život zagorčan ili nešto, brate, ima stisni muda, brate, ima stisni muda i koja nemaš, nema veze, brate. Koji kurac, znam žene i veliki respekt za takve žene i devojke koje imaju veća muda od muškaraca, brad. Nije bitno koliki kurac imaš ko ja, 38 cola. Nije bitno ništa, brate, da si lep ovako. Bitno je, brate, da imaš muda, znači da imaš srce, brate. I većina devojaka, to jest nije većina, nego većina devojaka koje sam ja upoznao i žena, imaju veća muda od većine muškaraca koje ja znam u životu i veliki respekt za takve devojke. Motherfucking shit. Ok, znači, nezavisna devojka, ona želi da te voli. Ok, sad ćemo da vidimo trenutak istine kakav sam ja muškarac. Jednostavno, ja znam, meni ovo ne treba. Meni ovo ne treba. Ja ne znam, brat, ja sam seksi, mačor, brate moj, svak. Ja sam želja svake devojke, sine. Noćni orgazam i važan san svake ženske osobe. Znači, ne samo ženske osobe kod ljudi, brate. Sve što je žensko, a živo biće, to sanja o meni. Ja tu nemam problem. Znači, ja pođem pored ženskog ježa, osjetim kako kako jež blaži, brate. Znači, nema tu priču. Ali idemo mi da vama pokažemo i onim ljudima koji sumnjaju. Kaže, mako, ajde, to, ma znao sam, ti si pravo mačo muškara, super duper, brate, koji kurac. Kaže, ti si fenomenalan, ti stvarno znaš šta žene žele i činiš da žele još sastanaka sa tobom. Ti si pravi muškarac među dečacima, pa to tako, brate, nisam ja dečak, imam 23 godine. Tako da, ukoliko ste uživali u ovom klipu, ostavite motherfucking like da vidim koliko motherfucking shit imam podrške na ovom kanalu i da vidim koliko vas želi da nastavim ovakve klizove i ovakve klipove i ostalo nešto da ću ja samo istinu da pričam. Znači, sve klikte taj like ukoliko ste uživali, nadam se
da jeste, želim ovom prilikom da poručim da ukoliko imate neku devojku kraj sebe koja je vredna čuvanja, čuvajte tu devojku jer verujte mi, ne želite da zaserete sa takvim devojkama, a pravim devojkama koje zaista imaju i muda i sve živo, veliki respekt za sve vas i samo tako nastavite, tako da evo ovom prilikom želim vama da pokažem kako se opkoditi prema dami bre, a i devojkama da pokažem kako se opkoditi prema muškarcu. Nama ništa ne treba drugo, znači mi smo jednostavni ljudi, mi smo jednostavna vrsta, nama samo treba sočenje i mi smo srećni. Tako da nadam se da ste uživali, a mi se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao!